Dok ljubav se rasplansava kod nas u studiju i to baš onako lepo, pogotovo kada ona dođe, ona voli da širi ljubav sa svima, zato što je pozitivna, vesela, nasmejana i uvek širokog srca. Nama draga gošća Maja Nikolić i to sa sjajnim razlogom, nova pesma, novi letnji hit, novo uzurpiranje tržišta, bre Maki, opet si napravila čudo. Dobroveče Maki, dobro nam došla. Dobroveče, bolje vas našla, pa mora da se prave pesme koje su aktuelne za devojčice po diskotekama, da je to puno energije. Štikle na sto. Pa štikle na sto. Molim lepo. Šta svi radimo u 4-5 ujutru u kafani kad nam muzika zasvira ono što najviše volimo? Pa štikle na stolu. Igramo do ludila. Ali da vam otkrim tajnu. Ono što je najinteresantnije, moja Stoja, koja je meni rođena sestra, po duši, jer je onako zajedno godinama prolazimo neke slične događaje, i Stoja me zove jedan dan i kaže: idem danas u studiju, sebi uzimam novu pesmu, ajde kreneš sa mnom. Ja kažem, važi. Obično, ja i ona obično idemo u šoping. Ali danas smo prvi put zajedno otišli u studiju. Pusti nama Aleksandar Kobac 5 pesama. I Stoja kaže, ova je za Maju. Pa ja kažem, čekaj, jer smo došli u studiju zbog tvoje pesme ili zbog moje. Kaže, srećo, sad ću ja da ti izaberem. Nervira me više da pevaš te tvoje dečije pesmice. Od sada ćeš ozbiljno da pevaš jednu pop-folk muziku. Zašto? Zato što ja nju sa njom da nastupim, a ja pevam Šemsu, znači sve Stojine pesme, Indira, sve ono što je aktualno, Aleksandra Prijović, Ceca. I ona meni kaže, pevaš bolje od 99% estrade, a snimaš mi dečije pesmice. Pa kaže, dokle? Koliko imaš godina? Pa kažem, ljubavi, sad sam imala rođendan, valjda znaš koliko imam. Pa nemaš ti ljubavi, da ti ne kažem, rekla je 49. Ti, majče, imaš 9 godina. Prema tome, od danas, tvoja Stoja tebi bira svaku pesmu. Vidi, a ti znaš da je svaka njena pesma mega hit. I Stoja uopšte nije pogrešila, da ti kažem, ja. Baš te je onako našla i negde si nas muzikom žanrovski vratila u ono veselo vreme 90-ih. Varali me svi. I skroz je dobar vibe i već sam dobio komentare kad si izbacila teaser. Ma to je, bre, to, kakav vokal, bre, pokidala je. Pa ovo ima da bude super, ovo ima da bude baš onako da vozi. Jeste, stvarno je. Znači, nema kome se ne dopada, mi smo to već okačili, hvala mom Grandu koji je odmah napravio Spotify i Deezer u roku od 2 dana, a Milićević koji je radio spot za repera, najpoznatijeg repera, sad ja se izvinjam pošto ja ne pratim repere, to su za mene ljudi koji otvaraju usta i to nešto recituju, ja volim Duška Radovića, volim Sergeja Jesenjina, da mi to recituješ, a ove današnje repere ništa ne razumem, i on je radio spot za tog čoveka i u 6.15. je kretao za Berlin i ja ga zovem, ja kažem, meni je, a znaš kad sam ga zvala, u 6 popodne, kažem, cenzurisali spot jer maneken u prvoj verziji spota je od pola na gore go i samo ima kožnu jaknu, ali normalno obuče, nema ništa sem toga, a to je muško, to nisam ja. I oni su, YouTube okarakteriše i napiše cenzor, ti sad preko spota imaš sve kadrove da je on 15 puta piše cenzoret, cenzo. Ja kažem, brate, ubili bi spot. Ja ovo platila, ne postoji spot. Ja kažem, Dene, šta da radim? Imam mega hit, ja ne mogu ovako da radim. A on kaže, dođi kod mene u studiju 9, snimamo, pravo sa seta je otišao. U 17:30 je otišao na aerodrom, u 18:15 se čekirao. Hvala Dejanu, ja mislim, eto, pravi prijatelji kao Dejan Milićević, kao Tihomir Tepić, kao moja prelepa Sanja, moja lutka, kao moja Stoja, kao Dragana Mirković i tako dalje. Znači, prave prijatelje na estradi imam. Znaš koliko je to važno? On to ne bi uradio, evo, veruj mi, ja ne bi uradio nije za koga, ovo što je uradio za mene. Dobro, Maja, ljudi tebe stvarno kada negde privatno i poznaju, shvate u stvari da si ti jedna potpuno drugačija osoba, jedan dobar čovek, što je najvažnije od svega, i zašto ti ne bi izašao u susret, jer si ti ta koja bi sutra njemu uradila bilo što da mu treba. Ma ja bi za njega, ja sam i litru krvi, ti znaš kakav sam ja prijatelj, i zato volim onu Pejovićevu litra krvi i Prijovićkinu. Koliko, jesi sećaš u karijeri, koliko je trajao najduže neki spot za koju pesmu,
koliko si sati i sati provjela, kakve su, to uvek bude nekakvih divnih anegdota i to ljudima bude interesantno. Pa ima, pa ja uvek pravim making of, šta se dešava umeđu vremenu dok snimamo spot. Svaki spot traje, recimo sa Denom smo radili više, 2,5 dana, znači više. I sada ekipa cela se pokupi, mi to radimo, recimo radili smo u Novom Sadu, jedna vila, da ne dam reklamu. I ono čega se sećam da sam morala u crvenoj ludilo haljini koja je plaćena zaista ne znam koliko basnoslovnu sumu novca, da sam ja, a vi znate u Novom Sadu da je uveče, to je ipak neko mesto prema šumi, kako je Novi Sad. Ima komaraca, to si htjela. Ma ne ima komaraca, nego mnogo hladno. I u toj prelepoj haljini kod Dejana na zidu, na Instagramu, kod mene, imate na mom YouTube-u, on je mene naterao sa svom tom šminkom, sa nakitom, sa štiklama, da uđem u bazen do ovde i kaže, hoda i trebaju nam kadrovi za spot. I ja sam dobila sutradan temperaturu i kaže, pa samo Maja može za spot da uradi takve stvari. I ja kažem, pa kako kad moram da te slušam, jesi ti režisar ili ja? Ali to je sjajno. I upropastili smo sve i štikle, haljina. Ma nebitno je, bitno da je kadar dobar i da je snimak šta je namerao. Nema veze što je voda, ali unutra je milice, unutra je onaj hlor. I kad uđeš u bazen s hlorom, možda baciš haljinu u džubre. Dobro, haljina ti je ostala u spotu i vidit će, svi će pamtiti. Jeste, ali je stvarno glamurozna, kao Scarlett O'Hara, onako crvena. Evo, svi koji šijete, molim vas, jedna glamurozna haljina za Maju da se napravi za sledeći spot, ali da se rastopi u vodi. Ali to da Dejan snimi do kraja. Pa ako može da bude od čokolade ili od šećera. Molim te. Znaš kako je Lady Gaga nosila meso, ali ona i tako izgleda, treba da nosi meso. Ja bih voljela od šećera ili šećera. Ti mi nekako ideš više uz onu šećernu penu. Eto! Da se polako topi na određenim mestima kako hodaš. Majki, pretpostavljam da je sada i promocija pesme, da će tako i izgledati tvoje leto radno dosta. Kako ne, ne, ne. Evo, već mogu sada da vam najavim, već 15. pevam u Irigu na proslavi jedne firme za moje prijatelje, 15. jun. Pa onda sam već 6. jula, prva nedelja jula, pred 2.500 ljudi, koncert samo Maje Nikolić na bazenima u pored Vrdnika. Znači, cela ekipa ljudi, svi će biti pozvani, već su krenule reklame i naravno Štikle nas to ima mega promociju. Nakon toga pevam na trgu u Irigu, pa onda na trgu u Inđi, na trgu u Rumi, pa onda pevamo par nastupa u avgustu u Crnoj Gori, pa pevam dva nastupa u Hrvatskoj i ulazim u septembar sa novom pesmom koja se zove Kako? Doberman, koju je birao Dejan Milićević zajedno sa Stojom i Dejan Milićević radi spot. Momak, vidi ti nju što se ono jedan puta... Svaka čast. Moramo da radimo pesma sad. Neka. Ajde, pošto mi sad moramo da pevamo, slušamo Štikle na sto. Ja tebi želim da tebi Stoja zbog mene, jer te ja volim i privatno, jer si moj veliki prijatelj, da Stoja za tebe izabere jedan veliki hit. Što se mene tiče. Jer ona je bukvalno neko ko donosi sreću ljudima. Može. Pa dobro, on tako i deluje. Pa ne tako, nego sve njene pesme su hitovi. Nešto mi govori, se povampirila posle 28 godina. Znači, sve što izabere i snimi bude hit. Svaka čast. Maki, lepa ti pesma. Hvala ti, Hvala ti puno što si naša gošća. A i ti mnogo lepo pevaš, hoću to da kažem. Da prelepo pevaš na stranu što si ovako divan šmeker i onako izgledaš ko maneken, ali te poštujem naročito što imaš lepu boju glasa. Hvala. Štikle na sto, Maja Nikolić, premijerno emisiji Grand Parada. Uživamo u sjajnoj pesmi. Hvala puno. Hvala, Maki. Ćao.